Povodom 40 godina od osnivanja motokluba Srem u Sremskoj Mitrovici održana je manifestacija na kojoj se okupilo oko 2500 bajkera iz cele Evrope. Ovo je možda i u bivšoj Jugoslaviji jedan veliki skup, veliki događaj koji je veoma bitan i za nas, jer malo je klubova koji mogu da se pohvale da traju i postoje 40 godina i mi smo veoma sretni što možemo da vas ugostimo sve ovde. Proslava je počela defilejem učesnika kroz grad Sremsku Mitrovicu. Motocikl je moja velika ljubav, znači motocikl vozimo od kako znam za sebe, od nekih davnih 70. godina kad sam imao nekih 13 godina sam počeo da vozim motor i dan danas vozim motocikl, evo skoro sam kupio ovaj autobus za malo dalja putovanja. To je Honda Pan Evropa 1300 kubika. Divno druženje, divan grad, znači to je velika ljubav. Ovo je danas, posle ne znam koliko vremena, ima jako puno gostiju, dolaze sa svih strana i baš sam se iznenadio prijatno. Svoje utiske izneo je i gost iz Slovenije. Prošao sam već motorijada puno i puno, a ovako primjer, kad su se primili tu u Sremu, još nisam doživio. Posebnu pažnju privukao je i najstariji učesnik sa svojim oldtimerom. Ovaj vaš motor, pa on je mlađi od vas? Mlađi malo. Malo? Malo mlađi. Kad ste ga nabavili? Pa ima jedno 20 godina. Da. Ja sam ga uzeo, pa sam ga onda ja radio, to sam ja radio sve. I farbo i izvlačio te linije na njemu i hromovo to sve radio. To je BMW R25/3. Posle defilea kroz grad počeo je raznovrsni zabavni program koji je trajao do ranih jutarnjih sati.